Žako, mora li sad? Mislim, ako baš mora. Dosnice, mogu li između šećer, ne osjećam se dobro? Naravno. Kako je Nevena? Dosnice, šećer mi je mnogo nizak, moram da pojedem nešto slatko. Ajde, slobodno. Ja zaboravila sam čokoladicu. Mogu li da idem kući, brzo se vraćam. Možeš, Nevena. Te može sama ili pođe neko sa tobom? Ma mogu samo. Ako samo možda se govorim. Hvala. Vidiš kako ja sam mislila na tebe. Koliko je Nevena danas bilo tužno? Hajde da je nekako raspoložen. Ona je bolja od svih nas i moramo da je vratimo u ulicu. Neka je ona, to je samo trenutna kriza. Naiđu tako dani poput olova teški. Ne osuđujem nikog, ni sudbinu, ni noć, ni dan. Samo hoću da živim svoj san. I znam da dalje moram. Mrzim zvuk senzora, to zvučno upozorenje, alarm, sirenu za opasnost. Strah koji me obuzme, potrebu da se brzo reaguje. Beskrajno sam zahvalna drugarima koji su me prihvatili i koji me čuvaju od svakog zla. Njima moje pištanje ne smeta, dok se ja osjećam krivom pred njima. Oni me podižu kada padnu. Znam, moram živeti sa tim. Dijabetičar sam, pa šta? Nevena! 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 Ćao ljudi. Hoćeš napolje? Pa može, gde se nalazi? Kod Dragutine. Važi, dolazim za 10 minuta. Važi, čekamo te. Ljudi, hajde da uživamo lepoti prirode i da se igramo. Šta smo seli ovde ko neki penzioneri? Samo nam je šah fali. Hajde ustanite, bacite te telefone i da idemo. Ja moram da imam telefon zbog senzora, ali sam sigurna da će sada da ćuti. Ućutkali ste ga vi svojim osmesima, samo da znate koliko vas volim. Da nisi ti naručili da su upali baš na času srpskog jezika kad nastavnica pita istoriju jezika, a mi pojma nemamo. Bilo dobro, bilo loše, svoju radost, svoju bol, ti podijeli s prijateljem, jednom šećer, jednom sol. Nevena, ovoliki sam bio kada si dobila dijagnozu. Išli smo u vrtić. Sjećam se koliko si se smejala. Uvijek si se trudila da govoriš pravilno, a ja raspalio na dijalektu. Smej si sad, jer ti osmijeh najlepše stoji. Od tada do sada ništa se bitno nije promenilo. Osim što smo porasli i što te volim još više. Danas ovu zdravicu govorim samo za tebe. Volim te baš takvu kakva jesi. Srdačno te pozdravljamo, ono jagnje koje se držala u krilu i ja. Živa mi bila. Podižem ovu flašu za drugaricu Nevenu našu. Nevena, pozitivna sam, imam koronu, u karantinu sam i jako mi je žao što nisam sa vama. Hoću samo da te podsjetim na ono što smo naučili na času srpskog jezika i što smo ponovili toliko puta. Prepreke nisu za to da se saplićemo o njih, već da nas nauče da letimo.